proteklom periodu u Pirotu se gradilo puno. Sagradili smo Halu Kej, Deponi, Arhiv, novi ljubavni most. Uredili smo Kej. Najveću podršku realizaciji infrastrukturnih projekata Pirotu su pružili ministri iz Ujedinjenih regiona Srbije. Njihovom direktnom podrškom uspeli smo da rekonstruišemo ovaj gradski trg, sagradimo mini beach teren, dve rampe za invalide na Keju, stazu za rolere, industrijsku zonu. Rekonstruisali smo 14 ulica u gradu. Sagradili potpuno novu saobraćajnicu na drugom ringu. Ove godine očekujemo završetak radova na izgradnji zatvorenog gradskog bazena, izgradnju potpuno novog drumskog mosta na drugom ringu, rekonstrukciju mosta Gazela. Ovo su radovi u vrednosti 10 miliona evra. Za Pirot je jako značajno da na predstojećim izborima da glas Ujedinjenim regionima Srbije, kako bismo završili započete projekte i nastavili sa daljom izgradnjom grada. Glas za Ujedinjene regione Srbije znači nastavak izgradnje, prosperiteta i napretka Pirota.